dve prelepe lutke. Hvatajte! Svakoj po jednu. O, super! A šta da radimo sa njima? Ja želim tortu sa lutkom. Počnite da spremate. Naravno! Hajde da stavimo lutku pravo u tortu. Sjajno! A sad ću ukrasiti samu tortu. Koristit ću raznobojne Oreo kolači. Sjajna ideja za dekoraciju, zar ne? Lomim Oreo na dve polovine i ređam u krug po celoj torti. Odlično! Izgleda tako primamljivo. Svaka mi čast. A šta dalje? O, to su bombone Njorc. Ekstra. Odlične bombone. Sipat ću ih na sto. A sada uzimam pincetom svaku bombonu i lepim je na topić Barbie. Napravit ću lepo srce, a na repiće ću prečvrstiti lizalice. O, moja torta je ispala predivna. Pa dobro, i ja imam super ideju. Za početak treba preliti tortu čokoladom. Treba mi što više čokolade. Odlično! Sada vadim kalupe u obliku cvetića. U svaki kalup ću sipati čokoladu. Tako je. Super! A sada hladim i prevrćem. Eto, dobili smo prelepe čokoladne cvetove. Okrasit ću tortu njima. Sada uzimam poslastičarski šablon i napravit ću otisak na čokoladnom fondanu, a zatim ću iseći deo sa šarom i vadim ga. Zalepit ću na vrh, a zatim ću ukrasiti čokoladnim cvetovima. O, Pringles! Vadim čips i umačam ga u čokoladu. Ispalo je super! Preko stavljam čokoladnu bombonu, a zatim čokoladni prsten. Dobila sam čokoladni šešir. O, ekstra! Ja imam pravu čokoladnu princezu. Vivian, probaj! O, sjajno ste smislile! Probat ću prvo ovu šarenu tortu. Tako je lepa! O, čak su i kore šarene. Ovo je ukusno! Sada hoću da probam čokoladnu tortu. Wow, kore su također čokoladne. Odlično. I ko će pobediti? Znam, Jennifer. To, pobedila sam. Prva pobeda je moja. Ja imam slatku princezu i zlu vešticu. Hvatajte! Wow, to je veštica sjajno. A ja sam dobila lepu princezu. Hvala, Vivian. A šta da radimo? Morate da im napravite dvorac. Počnite. Ja znam šta da radim. Za početak skinut ću drugi sprat. Tako je. A prvi sprat prekrivam roze kremom. Da, tako je. Razmazat ću. Super. Dalje uzimam Oreo. Probat ću ga. O, obožavam. Smislila sam da napravim kule od Oreo kolača. Eto. Dalje vadim žvaku Huba Buba. Izvlačim rolnu. I treba je razvaljati. Da. A sada uz pomoć šablona pravim crtež. I seći ću ovaj deo. Op! Kako divno! Umotat ću kornet. I to je to. Stavit ću na kulu. Ovo stvarno podsjeća na kule, zar ne? Ovdje obavezno treba staviti vrata, a ovdje dodatne zidove, kao od plave cigle. Wow! Jennifer, svaka čast! A
Moj dvorac će biti ljubičasti. Dodat ću lepe zelene detalje. Ispalo je slatko. I obavezno ću staviti kule. One moraju biti u svakom dvorcu. Posle vadim marshmallow. Treba ga malo zagrejati. Da, savršeno je lepljivo. Pogledajte, napravit ću slatku paučinu po celoj torti. Dodajem žele oko, slatkog pauka i slepog miša. Ekstra, Vivian, probaj. Oho, jeste li ovo sami smislile? Ne mogu da verujem. Hoću da probam prvo ovu tortu, izgleda magično. Probat ću. To je prelepo. A što je ovo dole? Kakva slatka kula od keksa. Probat ću. Super, svidalo mi se. Dakle, šta dalje? Ovaj dvorac je tako mračan. Hoću da probam. Kako se lepo rasteže marshmallow. A sad ću da probam žele oko. Baš je ukusno. Kakav sladak slepi miš. I on je ukusan. Oduševljena sam. Ova torta je prelepa. Ali ko će pobediti? Odlučila sam. Opet Jennifer. Šta? Haha, već je druga pobeda moja. To. Devojke, imam nove lutke. To su slatka Barbie i prelepa sirena. Hvatajte. Ja sam uhvatila sirenu. A ja imam slatku Barbie, ona je tako lepa. Smislila sam super zadatak za vas. Napravite tortu u obliku kauča za lutke. Šta? Šta će sireni kauč? Janice, imaš li ideje? Naravno, a za početak treba iseći potrebni oblik od kore. A dalje ću sastaviti tortu, to je lako. Samo ređam kore i krem. Opet kora i opet krem. Ekstra! I napravit ću naslon od kore. Super! A zatim pokrivam tortu roze fondanom. Odseći ću višak. I dodati lepe detalje. Napravit ću udubljenja. Kao da je to vrlo mekan kauč. Kako divno! Super! A sada vadim različite slatkiše. Eto ih! Sa strane ću tortu ukrasiti čokoladom i marshmallowom. Kako slatko! A ovdje ću dodati karamelu. A dole ću poređati male marshmallove i mnogo karamele. A sada mogu staviti lutku na kauč. Kod mene sve spremno. Jennifer, a jesi ti nešto smislila? Da, ja ću uzeti glazuru i sipati je u kalup iznad torte. Tako je. Preko ću sipati plave šljokice. Ekstra, a sada dižem kalup. Kako lepo glazura teče po torti. To je baš ono što sam htjela. Sada uzimam paletu sa kremom. Mešam boje. Tako je. I pravim prelepe talase od krema. Kao da je to more. Odlično. A sada vadim najukusniji keks na svetu. Treba ga izmrviti. Uradila sam to rukama. Sada sipam sve na tortu. Ovo baš podsjeća na pesak. Odozgo ću staviti školjku i sirenu. Uspela sam. Probaj. Kako je super Jennifer smislila ovo sa sirenom i školjkom. A ovdje je baš pravi kauč. Sad ću da ga probam. Dakle, izvini Barbie, ali pošću pačet po kauča. Jako sam gladna. Ovo je ukusno. Idemo dalje. Sad ću probati tortu sa sirenom. Izgleda baš dobro. A kakav je ukus? Pa, obična torta. Dakle, Janice je pobedila. Čestitam! To, moja prva pobeda.
Jako sam srećna, hvala. Sad čim da ukrasim kuću kad nemam ništa. Ovoj paučini tu nije mesto. Možda ću u smeću naći nešto zanimljivo. Šta da radim? Kolač. Baš ukusno. Šteta što je bio posljednji. Šta? Fuj, kako možeš da jedeš to? Mirno, devojke, ovaj kolač mi je dao energiju i došla mi je nova ideja kako da ukrasim kuću. Sjećam se da sam sinoć u smeću vidio lepo pakovanje za poklone. Evo ga! Da, tu su i novine i pakovanje od jaja. Pogledajte koliko svega sam našao, svaka mi čast. Šteta što nemam lepka. U stvari, šta će mi lepak kad mogu samo polizati papir? Ja sam genije. Zaboravio sam na krov. Kako je dobro što sam našao sve neophodno. Da, ovako krov izgleda mnogo bolje. Pogledajte, devojke. Bravo, Mike. To je jako ružno. Šta? To ćemo još vidjeti. Nisam još završio. Šta je smislio? Šta će ti karton? Od njega ću napraviti slatku jelku. Sad čekajte. Evo je. A sad ću je ukrasiti. O da, to je preslatko. Zar ne? Usput, ja jako volim jabuke. Imam celu kesu jabuka. O da, mogu i da jedem i da ukrašavam jelku. Cool. Mislite, pošto sam siromašan, neću imati ukrasi? Kako da ne? Nacrtat ću ih. Evo zvezda. Pogledajte. Ma jelka je divna. Zadovoljan sam. Jao, zašto ne gori? O, pogledajte šta još imam. To izgleda mnogo dobro. Da, svaka mi čast. Naduvat ću još jedan. Tako je. A sad, preterao sam i balon je pukao. Napadaju gospođica Britney, spasit ću vas. Hej, stani Henry, sve u redu? Samo je pukao balon. Nije bilo nikakve eksplozije. Sljedeći put nemoj me sramotiti, slobodan si. Znate na što me podsjeća ovaj beli papir? Liči na sneg. Da, sad će moja kuća biti još lepša. Da, tako je. Čekajte. Od ove rolne ću napraviti teleskop. Britney čačka nos. Vidim sve. Ups. Dobro, ne boj se, neću nikome reći. A šta radi Mandy? Ona kao uvijek daje autograme. Trenutak. Eto, izvolite. Ne tako brzo, prijatelju. Pomozi mi da ukrasim kuću, onda ćeš dobiti autogram. Razumeo sam. Dobro, sad će sve biti spremno. Odlično, čekam. A možeš početi da farbaš krov? Naravno, za vas ću učiniti sve što poželite. Nije nikakav problem. Tako ste lepi, ne mogu da skinem pogled sa vas. O Bože, ups. Jao, kako sam se umorila od ovih fanova? Je li to sve što možeš? Čekajte. Stavit ću još ovu lepu rasvetu. Da, baš je lepa. Jel vam se sviđa? Meni mnogo. Hvala. Ali to još nije sve. Doneo sam vam još roza jelku sa velikim zvezdama. Jel vam se sviđa? Recite. To je super. Evo vaš autogram, ali nikakvih poljubaca. Doviđenja. Ćao, čao. Fuj, odvratno. Kako divna jelka. Nedostaje samo snega, tačno. Zdravo, hvala puno. Čekam. Da, zdravo. Hvala još jednom. Sada imam sve što mi treba. Kakva lepota. Oduševljena sam. Evo vaših para. Baš sam zadovoljna. A vreme je da stavim novu bundu i
da zapalim par selfija u svom novom dvorištu. Ćao svima! A Majki i ja smo već ofarbali naše kuće, a Britney je odlučila da je izgubi. Veoma smešno. Halo, hitno mi treba pomoć. Da li možete da ofarbate krov moje kuće sa helikoptera? Super, dobit ćete nagradu. Ajde, čekam. O da, kakva lepota. Baš mi se sviđa ova zlatna boja. Ćao, čao, hvala još jednom. O, a znam ko će mi još pomoći. Ćao, dragi. Ti si najbolji dizajner u ovom gradu. Imamo izazov, treba mi tvoja pomoć. Šta misliš o mojim konkurentima? Pogledaj. Pa? Da, slažem se. A šta misliš o njenoj kući? Da, nije nešto, ja tako mislim. Treba mi tvoj genijalna ideja. Počet ću od crvenog samota. Baš je modern sad. Pretvorit ću tvoju kuću u jedan veliki novogodišnji poklon. Tako da će da sija jače od zlata. Usput, imam nekoliko poluga zlata koje će učiniti moju kuću ne samo najlepšom, već i najskupljom u gradu. Da, tako je. Šta misliš? Meni se jako sviđa. Dodat ću još par detalja. Tako je. O, za malo da zaboravim. Ovo je novogodišnje čudo. Kako ti se sviđa ova bela jelka sa zlatnim ukrasima? Wow, to je predivno, ti si genije. Baš sam ti zahvalna. A nema na čemu. A mislim da mojoj zlatnoj kući nedostaje samo kiša od para. Da, tako je. Super. Hvatam. Hej, lopove. Nemoj krasti moje pare. Idi u svoje dvorište. Marš. Imamo izazov. I sigurna sam da ću pobediti. Pogledajte, moja kuća je savršena. To je tek početak, lepotice. Ukrasili smo kuće s polja, a sada ih moramo ukrasiti unutra. Na pod ću staviti tepih. A za zidove mi ne treba ništa. Samo farba i moje ruke. Da, ukrasit ću zidove otiscima svojih ruku. Izgledat će baš zabavno i neobično. Gledajte, baš mi se sviđa. A sada treba dodati malo zelene boje. Tako je. Wow. Zatim ću dodati žutu boju i crvenu. Ne trebaju mi nikakvi dizajneri, ja sam najbolji dizajner. Police ću napraviti od kutija. Tako je. Unutra ću staviti svašta nešto. Da, divno. Još malo. Super. Gledajte, ovo je Deda Mraz. Za malo da zaboravim. Gde je? Evo ga. Neka visi tu. Znate koga ću napraviti od ove stare lampe? Nikad nećete pogoditi. To će biti mali Sneško. Zar to nije preslatko? Da. Stavit ću mu šal. I to je to. Neka bude tu. U nekim novinama sam video pogled na alpsko selo sa planinama, kućama i šumama. Da, baš to mi treba. Hoću svaki put da se divim ovom lepom prirodom. O da, divno. Ja umorio sam se. Piću kolu i uživati u svojoj novoj kući. Usput, da li želite jedan lifehack od mene? Od limenka mogu napraviti ovako dobar stočić. Sada imam sve potrebno za novu godinu. O da, ja sam presrećan. Dodat ću još nekoliko detalja. I to je to. Moja kuća je savršena. Zaboravio sam na vreću za sedenje. Sad je sve tačno savršeno. Od čega da počnem ukrašavanje kuće? Prvo ću staviti na pod mlekan i
tepih da bi me grejao, a na zidove ću okačiti lepe zvezde. O, da, preslatko! Ja li gde da čuvam svoje krune sa takmičenja lepote? Tačno! Napravit ću lepe police u obliku srca. Preslatke su! A dijamanti na kruni će sjajiti i stvarati divnu atmosferu u kući. O, da! Ukrašavati kuću je tako zabavno! Pogledajte, a ovo sam dovezla iz Pariza. Preslatko! U ovo ćoše ću staviti stočić sa ogledalom. Da, ja sam mnogo lepa. Tu ću raditi sebi manikir. Pitam se, hoće li stati ovdje sva moja šminka? Sad ću proveriti. Ajde, tako, još malo. O, sve stalo super. A za Božić moji roditelji stavljaju čarape za poklone. I ja ću raditi isto. Da, ispalo je divno. Nešto nedostaje? Tačno, trebaju mi jastuke. O, da. Baš mi se sviđa moja nova kuća. Oduševljena sam. Sada mogu da zapalim selfie. Kako sve užasno izgleda. Treba to hitno popraviti. Prvo ću staviti jastuke na pod. Odlično. Da. Okačit ću ove zlatne zavese na prozor. Divno. O, ali to još nije sve. Treba mi još crvena zavesa. O, divno. Moja soba izgleda baš skupo. Dodat ću još ovo. Divno. I zvezdicu u sredinu. Preslatko. O, kako sjaj. Oduševljena sam. Dugo sam razmišljala koje police da stavim, a onda sam odlučila da mi trebaju police u obliku kruna, jer sam ja kraljica. Da. Jedva čekam da mi neko dođe u posjetu. Hoću da vidim njihovu reakciju na moj dizajn. O, to je savršeno. Ja imam baš dobar ukus. Najbolje od svih. A tu ću staviti stočić. Na njemu će biti anđeo. O, divno. Dodat ću još par detalja i to je to. A na zidu će visiti televizor. Da. Hoću da gledam novogodišnje filmove. Obožavam ih. Baš cool. O, to mi je omiljeni trenutak. Dakle, vreme je za spavanje. Uskoro će doći Deda Mraz i doneti vam poklone. Spavajte, deco. Šta da poklonim Britney? Mislim da će joj se dopasti ovaj zlatni poklon. Za našu kraljicu lepote Mandy također imam dobar poklon. Ups, mene nema ovdje. Santa! Jeste ga vidjeli? Upravo je bio ovdje. Donao nam je poklone. Jao, to je burger iz mojih snova. Više neću biti gladan. Hvala, Santa. Wow, i meni se sviđa moj poklon. Odavno sam htjela takvu roza lizalicu. Izgleda prelepo. Wow, super. Kod mene je torta u obliku para. Kako je slatka. O, baš mi se sviđa. Šta? Drugari, gledajte, ne mogu da verujem. To je Deda Mraz, leti na severni pol. Srećna Nova godina! Oho, kakvi slatki smajlići. A ja sam dobila takis. Kakva sreća? Wow, a ja imam roza popit u obliku srca. Pravi poklon, a mogu li ja da počnem? Hvala. Ja obožavam da pritiskam ovi dugmiće. I u čemu je stvar? To nije prava igračka. To je žele popit. Britney je poludela. Da, to je dupla sreća. Blago meni.
jako ukusno. Pravi užitak. Hej, Britney! Šta je? A mogu li ja da budem sljedeća? Dobro, hvala. Hoćete da vam pokažem foru? Doj da te poljubim, draga. Izvinite, ali moram vas pojesti. Da, ukus je super. Nedostaje samo sos, ali uglavnom sve prelepo. Dakle, devojke, recite mi prijatno. Da, najlepša kombinacija na svijetu. Mogu li sad ja da počnem? Naravno da možeš. Hvala. Ja obožavam plavu hranu, posebno čips. Da, to je prelepo. Mnogo bolje od običnog čipsa. Čekajte, a zašto mi postaje tako vruće? Ne, ovaj čips je bio ljud. Kako nisam primetila to? Gorim! Čekaj, šta piše tamo? Aha, sve jasno. Smiri se, Nikol. Sad ćemo ti pomoći. Gotovo. Hvala, drugarice. Onda mogu da pojedem još jedan čips. Aj, rano je. Izvini. Ukusno. I izgleda da počinje. Da, počinjem da gorim. Devojke, u pomoć! Hajde, Britney, napred! Tako olakšanje. Hvala vam puno. Nema na čemu i nama je bilo zabavno. A šta je to sa našim licima? Užas! Dobila sam slatku vunu sa žvakom. Jako sam srećna zbog toga. A ja imam cake popsi, super! To? Limuni, neću da ih jedem. Jadna, ne brini, ja ću biti prva. Hoćete da vam pokažem trik? Eto! Wow! Koliko lepih komadića! Jedva čekam da probam. Da, to je mnogo slatko. Pitam se da li ću uspeti da napravim balon od ove žvake. Da, uspela sam. Treba pojesti što više žvake, onda će i balon ispasti veći. Bitno je sve dobro sažvakati. Gledajte! Svaka čast, Britney. To je bilo jako smiješno. Balon je pukao, ali žvaka je ostala. Bravo, to je bilo super. Hvala. Nikol, sad si ti na redu. Kako god kažeš. Jedva čekam da probam ovi kolači. Wow, kako su meki i slatki. A čokolada se topi ustima. Hoću još? Dobro, što imam još 2 komada. Da, veoma dobro. To je bilo zabavno, ali vreme je da idemo dalje. Ne, zašto si me podsjetila na to? Ne jedi me! Šta? Ne mogu da verujem. Verovatno mi se učinilo. Izgleda da toliko ne želim da jedem limun, da mi se pričinjava da priča sa mnom. Kako je kiselo. Ne mogu više, devojke. Možeš! Dobro, vi znate da ubeđujete. Eto vam, jeste zadovoljni. Poješću celi limun i neću ni trepnuti. Ojoj, ne mogu čak ni da gledam to. Još trenutak i gotovo. Bravo, svaka čast. Hvala, devojke, volim vas. Naše usne su postale obojene. Neverovatno. Šta nas čeka dalje? Ja sam dobila plavu krofnu. Baš je lepa. Ja sam dobila žute žele bananice, cool. A ja imam roze kolač, super. Bacite kocku, drugarice. Svi smo imali sreće. Dakle, ja ću da počnem. Ups, nisam uspela. Pa šta je to? Nikako ne mogu da je uhvatim. Hej, vrati moju bananu. Ovu ću sigurno uhvatiti. Ja izgleda da je odletela. Smiri se, ti previše žuriš. Daj da ti pomognem. Neće. Nema veze, sad ćemo uspeti. Pa šta je to? A šta ako sipam sve odjednom? Da, jednu sam uhvatila, konačno. Baš je ukusna. Znači, sad sam ja na redu. Jedva čekam da probam svoju krofnicu.
Kladimo se da ću moći da je stavim celu usta. Eto, to je bilo fantastično. Sljedeća je Britney. Da, ja sam dobila tako lep kolač, ali ima toliko krema da mogu da se isprljam. Zato ću pretvoriti ovaj kolač u burger. Ovako. Eto. Šta mislite? Zar to nije genijalno? A sada mogu probati. O, da, divno. A više krema mogu polizati. Jao, Britney tako privlačno jede. Blago njoj. Šta je to bilo? Moj vrat je postao roze. Ha, kako smešno. O, i uši nam se obojili. Hajde da zatvorimo oči. Wow, ja sam dobila marshmallow. A šta vi imate, jeli? I ja imam žele bombone. Oduševljena sam. A ja sam dobila Fantu. Neka brojalica odluči ko će biti prvi i to će biti ja. Pa dobro. Wow, kako veliko pakovanje marshmallowa. A dugo ga nisam jela, a već sam poželela taj ukus. O, imam ideju. Stavit ću marshmallow na štapić i ispeći ga. Tako će biti još ukusnije. A sad je vreme da dodam malo vatre. Da, obožavam, to je jako zabavno. O, kakva lepa zlata kora, izgleda nevjerovatno. O, i ukus je predobar. To je bila odlična ideja. Svaka mi čast. A mogu li sad ja? Hvala. A Britney je tako privlačno jela marshmallow da sam i ja ogladnela. Dobro, što sam ovog puta dobila nešto ukusno. O, obožavam žele bombone. Super su. Stavit ću ih na sto i pojesti za redom. Ovako. To je zabavno. Wow. Hej, skloni se od moje Fante. Ona je moja. I pošto si završila, znači vreme da je probam. Čekajte, šta je sa mojom flašom? Gledajte kako se trese. Znači da nije prava. Da, to je žele flaša. Blago meni. Vrti mi se u glavi. Jao, presmešno. O, ne. Tresla sam previše jako i flaša se slomila. Pa, nema veze. Ostalo je barem nešto. Moje ruke. Postale su cele žute. I vama isto. Izgledamo smešno. Čekamo novu hranu. Ovo, ja sam dobila roze KitKat. Nevjerovatno. Ovo su dijamanti. Ja? Čudno. Neko opet nije imao sreće. Pazi da se ne pretvoriš u kokošku. Dakle, sad ću probati moj šećerni dijamanti. O, to je tako slatko i krskavo. Nevjerovatno. Zadovoljna sam. Hoćeš da probaš sad svoje jaje? Hajde. Ja, dobro. Moje čelo. Uj, to je odvratno. Sirovo jaje, šta može biti gore? Hej, to je moje. I vreme da probam to. Ja obožavam KitKat, ali roze još nikad nisam jela. Što je? Moraš ga slomiti. Tačno, zaboravila sam. Eto! Hoćete da vam pokažem nešto? Imam dugačke nokte. Čokolada je prelepa. Topi se ustima. Hoćemo i mi. Nema šanse, ja sam već sve pojela. Šta je bilo? Mamice! Potpuno smo se obojili. Ali to je smešno. Slažem se. Vidim da su svi tu. Vreme je da počnemo. Šta želi mala da jede? Hajde, pokaži nam šta si nacrtala. Ja želim hamburger. Hoćete ga spremiti? To je lako. Što ti, vampiru? Jel me to zadirkuješ, glupi zombi? Tako je, plaši me se.
Ova lepinja mi ne odgovara. Da, ovakva je mnogo bolja. A ja ću koristiti crnu. Ma nemate vi pojma. To mi ne treba. Možeš li da paziš malo? Šta ima još ovdje? Beli luk. Vampiru, želiš? Sklonit od mene. Uj. Pa dobro. Dakle, gdje je moja lepinja? Evo je. Da, savršeno. Gledaj, Wednesday. Vampiru, vidi. Ma nemate vi pojma. Sad mi treba povrće. Moram ga iseći, tako je. Jao. To nije baš lako. Jao, izvinjavam se. Nisam namerno. I ti izvini, Wednesday. Ovo sve ide na lepinju. Tačno, treba i meni salata. Odlično. Zombi, bu. Obožavam da te plašim. Dakle, stavljam salatu na lepinju. Gore ide paradajz. I naravno, pljeskavica. Treba samo oblikovati mleveno meso. Da, divno. Također ću napraviti mom hamburgeru zubići. Zdravo. Trebaju mi tvoje oči. Hvala puno. Ovi oči će odlično izgledati na mom hamburgeru. A sada treba dodati nešto ljuto. Ne mislim samo na ukus. Ovo će biti rogovi. Divno. Cool. Sad ću vam pokazati šta je zaista cool. Uzimam dasku, stavljam pljeskavicu i pržim je. Uradit ću to uz pomoć struje. Da, uključujem. Divno. Ja sam tako pametna. To je najbrži način spremanja. Gotovo. Stavljam sve na lepinju. U redu sam. Jesi li sigurna? Cool. A ovako? To je bolelo. Ne osjećam ruku. Jao. To je dobra ideja. Ostavit ću tako. Samo ću dodati tajni sastojak. To je moj virus. Obožavam ga. Lepota. Fuj. Ja ću koristiti kečap. Obožavam ga jer liči na krv. Ne smem da jedem to. Ovo je za ukras. Ostalo je dodati oči. I to je to. Napravila sam pauka. Mala, možeš da probaš? Što? Je li ovo ruka? Mamice? Fuj, neću to jesti. Ne sviđa ti se? Pa dobro, ostavit ću to sebi. Ovaj hamburger izgleda mnogo slađe. Moram ga probati. Zašto ukus tako čudan? Je li to sirova pljeskavica? Užas! Nadam se da će posljednji hamburger biti bolji. Prvo ću probati nogicu. Sviđa mi se. A kakav je hamburger? Wow, divno. Dakle, pobedila je Wednesday. Čestitam. Da, znala sam da će pobjeda biti moje. Kakav užas. Moja frizura. Šta se smete? Ovaj put želim tortu. Hajde. Šta? Torta? Jao, izgubila sam. Sveža krv. Važi. Lako. Jao. Dakle, ja počinjem da kuvam. Moram napraviti kore za moju tortu. Treba će mi par jaja. Stvar, nemoj se igrati sa mojim alatima. Koliko puta još da ti kažem to? Hajde, radi nešto korisno. Ma daj, nemoj da se ljutiš. Izvoli, možeš da skačeš malo.
Kako slatko. Mislim ružno. Dakle, nastavljam da kuvam. Treba sipati malo brašna. Stvar. Ovo je već previše. Marš. O, što je to? Jel me udaraš? Sad ću te pojesti. Wednesday, šta je to bilo? Nije bitno. Dakle, nastavljam. Sipam mleko. A zatim dodajem latice crne ruže. To će obojiti moje testo. Ostalo sve dobro promešati. I ispeći. Tako je. Sad čekaj. Sad ću ti pokazati divnu tortu. Imam knjigu sa vampirskim kulinarskim receptima. Okay. Da, sve jasno. Mogu da počnem. Razbit ću par jaja. Dodati malo brašna. I našminkat ću se usput. Zatim sipam mleko. I naravno jestive boje. Odlično. Ostalo je sve to promešati. Oho, kako brzo. Gotovo. Sada sipam testo u kalup. I stavljam da se peče. O, to je knjiga vampira. Možda ću naći nešto korisno unutra. Jao, kako je sve komplikovano. Ništa ne razumem. O, bolje da uzmem gotove kore. Da, odlično. A sad ću dodati so i šećer. O, i marshmallow ću dodati. Gotovo. Zombi, šta je s vampirom? Ojoj, ja ne znam. Hoćeš da je vežem? Dobro. Šta ste uradili? Hej, oslobodite me. Ko je to uradio? Čiju krv da popijem? Dobro, šta je s mojim korama? O, spremne su. Odlično. Stavljam fil, a sada najukusnije krv. Želim da probam. Mogu da ti platim. O, nadam se da će mi se dopasti ukus. U redu, nastavljam. Moja torta će biti sa ukusom jagoda. Napravit ću rupicu. Prelepo. I sipam sve na tortu. O, da. Obožavam kad teče krv. Ostalo je dodati dekoraciju i to je to. To je glupost. Sad ću vam pokazati kako izgleda prava torta. Crna boja je najbolja. Sad ću dodati malo fila. Tako je. Ostalo je sve izravnati. Odlično mi ide. A sad će mi trebati par kostiju. Miriše dobro. Prvi sprat će izgledati ovako. Drugi sprat će biti sa paucima. A treći u obliku monstruma. O da, moja torta je spremna. Gde je nestala jedna kost? Zombi, šta radiš to? Vrati mi to. Uj, odvratno. Kako da stavim to na tortu? Pa dobro, a možda mala neće primetiti. Torte su spremne, a znači možemo ih probati. Zombi, a nisi stigao ništa da napraviš? Sad ću, sad čekajte. Da, sad mi treba fil. Nacrtat ću mozak, odlično. Ostalo je preliti sve sirupom i to je to. Probuj, Britney. Prijatno. Torte su spremne. Ovo je mozak. Plašim se da ga jedem, ali moram da probam. Nadam se da neću postati zombi nakon toga. Jedno pače. Jao, ne sviđa mi se ukus, ne mogu. Idemo dalje. Uj, šta je s ovim? Povratit ću, a ne. Bolje da probam ovu crvenu tortu. Izgleda slatko. Wow, kako lepo. O, i ukusno. Baš mi se sviđa.
Dakle, ova torta je pobedila. Da, ona je sunce. Šta želi malo ovog puta? Ja želim mlečni koktel. To je lako. Moram razmisliti. Ja ne znam da mislim. Dakle, počet ću. Ne diraj moje mleko. Dakle, čujte moj recept. Sipam mleko u blender. Zatim dodajem čokoladni sladoled. A zatim ću koristiti tajni sastojak. Ovo je ugalj. Da. To će stvoriti savršenu crnu boju. Odlično. Izmrvila sam sve tablete. Sad ću to sipati u blender. Gotovo. O da, kakva divna boja. Skloni se, zombi. Moj koktel je spreman. Sipat ću ga u ovu lepu čašu. A zatim ukrasiti šlagom. Zatim ću ubaciti slamku. I dodati malo ukrasa. O da. A malo sirupa od jagoda. I to je to. A moj koktel je spreman. Svaka mi čast. A moj koktel će biti mnogo bolji. Prvo ću sipati puno čokoladnog sirupa na tanjir. Odlično. A zatim ću umočiti čašu ovaj sirup. Wow, pogledajte. Ova čaša izgleda prelepo. U blender ću staviti ovu sočnu lubenicu. Nekoliko crvenih papričica. Fly paradajz može da se stavi. A sada treba sve promešati. O, kakva lepa boja. Sipam sve u čašu. Dodajem šlag. I crne konfete. Oni nikad nisu suvišne. A ovaj žele leteći miš je divan. Zalepit ću ga na šlag. Ubaciti slamku. I to je to. A moj savršeni vampirski koktel je spreman. A zombi, šta radiš? O, jao, tačno. Opet sam zaboravio. Dobro, ne treba mi blender. Ja ću koristiti Sprite. Odlično. Sada sipam to u čašu. Tako je. A sad mi treba sladoled. Zeleni sladoled. Eto. O, i ja mogu ukrasiti svoju čašu. Koristit ću sirup od jagoda. Žele mozak je divan. Ali pravi mozak je bolji. Tako je. Dodat ću još puno žele crva. Eto, ja sam završio. Odlično, započinjemo degustaciju. Wow, svi kokteli izgledaju super. Probat ću prvo ovaj. Oho, sviđa mi se. Svaka čast. A šta je ovo? Jao, fuj, to je odvratno. Jedva sam progutala. B, to je ružno. Oho, koliko veliki i težak koktel. Nadam se da će mi se dopasti ukus. Jao, fuj, odvratno. Pobedio je zombi. Ja sam pobedio. Jeste čuli? O, šta je to kod Bele? Izgleda da je to mala žele kola. Kako slatko. A šta je kod ostalih? Opa, to je srednja žele kola. Jill, baš ti se posrećilo, ali ne više nego Tyri, jer je ona dobila ogromnu žele flašu. Bela, jesi videla? Pa šta, i ja imam žele kolu. Da, ali moja je ogromna. Devojke, prestanite već da merite ko šta dobio. A bolje probajte vaše kole. Jao, žele flaše pogodila Jill. Ups, izvini Jill, stvarno nisam htjela. Daj to ovamo. Dakle, vreme da probam. Kako super. To je divno. O da. Sad je moj red. Dakle, treba će mi tanjir. A preko ću staviti žele. Uzet ću viljušku i nož. Da, ovo
Hoću da isečem žele na male komade. Odlično! A sad ću probati. To je prelepo! Baš mi se sviđa! O, smislila sam kako da prankujem Jill. Uzet ću njen žele i staviti umjesto njega pravu flašu. Kako ukusno! Hoću još! Jao! O ne! Šta je to? Zašto me je poprskala kola? Jill, to je bio prank od Tare. Bella tu sigurno ništa nije kriva. A Tara je već stigla da pojede sve. Ma dajte, bilo je smešno. Dakle, vreme je da probam svoju kolu. Sad ću probati. Jo, a šta tu tako gledate? Čekajte, je li to vas moja žele flaša tako privlači? Zabavno. Hej! Moj prst! Oho, devojke su tako ogladnili da ne primeću razliku između tvog prsta i želeja. Šta? Ne, neću vam dati, to je moja flaša. To će biti naše. Hajde, jedi to. O, da, to je prelepo. Nevjerovatno, pojest ćemo sve do kraja. Da, ja obožavam žele. O, prelepo, ne mogu da se zaustavim. Devojke, ali to je moja hrana. Jo, nikad nisam vidjela devojke takve. Da je bilo ukusno? Da, slažem se. Pa ćemo nastaviti? Da. Moramo pojesti sve do kraja. O, blago nama. Prelepo. O, da. Što više jedem, više mi se jede. Ojoj, plašim se. Tara, još nisi pojela svoj žele? Onda se oprosti sa njim. Da, devojke će ga pocepati. Jo, kao da sam u kavezu sa gladnim tigricama. Ne bih htjela da budem na mjesto ovog želeja. Užas. Kako mala porcija nudli. To izgleda slatko. Još su i sa sirom. A Bella ima srednju porciju. To je već ozbiljno. A Jill je dobila najveću porciju. Kako ćeš pojesti sve to? Wow, blago meni. Wow, blago tebi. Hoćeš dati meni? Razumela sam, nećeš. Okej, znala sam da si cicija. Dobro, probat ću moje nudle. Imam male štapiće. Jedva čekam da probam. Kako ukusno! Čekajte, a zašto ne mogu otkinuti nudlo od pakovanja? Nešto nije u redu. Jill, pomozi. Hajde, vučem. I još. Umorila sam se. Ove sirne nudle su baš ukusne. Prelepo. Daj ovamo. Pa to je stvarno sir. Divno, završila sam. Šta je to? Tara, odakle to ovdje možeš da paziš malo? Dobro, nema veze. Sad je moj red. Jako želim da probam svoje nudle. Jao, nudle su mi upale u nos, a sad ću da kinem. Kako odvratno! Bella, šta je to? Zar su to stvarno tvoje bale? Fuj, sad ću povratiti. Kako gadno! Fuj. Pa šta da ti radim? Okej, treba probati. To će sigurno biti ukusno. O, da. Pogledajte koliko sira. Super. Hoću još. Da, planiram da pojedem sve do kraja. To je divno. Jao, kako Bella privlačno jede. Hoću ja. I vreme je da probam moju ogromnu porciju. Jao, sve sam ispustila. Dobro, uzet ću još. O ne, sve pada. Sigurno nešto radim pogrešno. Nema veze, imam ideju. Stavit ću viljušku na bušilicu. Tako ću moći brzo da uvijem nudle. O, da. O, ne. To je previše moćno. Kako sada zaustaviti to? Ups. Nema veze, imam još jednu ideju. Treba mi projekat. Tačno, smislila sam.
Gledajte! To je moj robot koji će me hraniti nudlama. Sad ću ga sastaviti. Tu će biti tobogan. A ovdje će biti robot. Eto, aplauz za mene. A sad ću provjeriti kako radi. Wow! Gledajte! On stvarno radi. On će stavljati nudle na tobogan, a ja ću ih hvatati ustima. Odlično! To mi treba. Wow, neverovatno. Bravo, Jill, ti si stvarno genije. Hajde još jednom. Neverovatno, to je jako zanimljivo. Dakle, robot je vas sve nahranio. Super! O, hvala ti puno, robote! Jo, kakva mrva. To je mala flašica sa želeom sa ukusom hubabube. A šta je kod ostalih? Wow, to je srednji žele sa Skittles, cool. To mora biti mnogo slatko. Jo, a Bella je dobila ogromnu porciju žele sa mentosom. To će biti osvežavajuće. Dakle, Jill, počinje. Vrlo rado. Sad ću da stisnem i evo ga. A vreme je da probam. O, da, to je prelepo. A znate, mogu čak napraviti i balon. Gledajte. Jo, što je sa njim? Baš čudan balon. Šta da radim sa njim? Smislila sam. Gledajte i eto. Napravila sam malo kuće. To je slatko, jel da? Divno. O, kako kula, daj meni. Hoću da vidim. Wow, kako dobra igračka. Ups, pukao je. I sva ruka mi je sad lepljiva. Gadno. Jill se to nije dopalo. To je ipak bila njena igračka. Izvini, Jill, nisam htjela. Okej, sad ću probati šta je kod mene. Wow, to izgleda mnogo privlačno. A kakav je ukus? O, to je predobro. Mnogo mi se sviđa. Neverovatno. Tara, tako smešno jedeš. Pogledaj sebe, sva si u Skittlesu. Hej, prestanite da mi se smijete. Osvetit ću vam se. Sad ćeš i ti biti sva u Skittlesu. Eto ti. Šta? Nisi pogodila. O ne, pogodila si moju flašu. Sad mi je rupa u flaši. Ali to je čak i zabavno. Da, a mogu da probam. Baš ukusno. Sad imam tako svež dah. Gledajte. O, kakav mraz. Zanimljivo. Pogledajte, okolo je sve u pahuljicama. Jao, izgleda da Jill ne vidi ništa. Smrzle su joj se naočare. Ali to je svakako lepo. Bella, hajde još. Da, vrlo rado. Sad ću pokušati još jednom. Eto, još malo pahuljica po vašoj poručbini. Wow, kako super, mnogo lepe pahuljice. Sad ću obrisati naočare. Tako je, sada sve vidim. Jao, Tara se smrzla, šta da radimo? Jao, Bella se zagledala u pahuljice i ne obraća pažnju na vas. Šta onda da radim? Dobro, mogu pokušati da je odledim uz pomoć fena. Možda će to pomoći. Sad ću probati. O, to radi, svaka mi čast. Hvala ti, Jill, pomogla si mi. A sad ću istopiti Belline pahuljice. Hej, to nije smešno. Zašto ste uradili to? Je li to kola? Ali zašto je tako mala? Ja sam imao više sreće. Oho! Da, ja sam dobila ogromnu flašu i sve to je moje. Ne mogu da verujem svoj sreći. Hej, Miley, vidi ovu kolu. Da, mrvica. Ali trebalo bi da bude ukusna. Hej, a zašto ne mogu da iscedim? O, da. To je prelepo. Pa eto, sve sam pojela. Nastavite. Dakle, sad ja. Hej, šta je to?
Zašto se ne istiska? Hajde! Nešto nije u redu tu. Okej, smislio sam nešto. Da. Tako je bolje. Još malo. Uspeo sam. O da, sada mogu da uživam. To je prelepo. Jao, ne mogu da se zaustavim. Gotovo, Miley, sad ti. Znam, da vidimo. Kako velika flaša. To će biti jako dobro. Oho. Nisam znao da je Miley tako jaka. Hajde, hajde. Da, uspela sam. To je bilo moćno. Jeste vidjeli? Uspela sam. Konačno mogu da probam moj pobednički žele. Jao, kako kiselo. Nisam očekivala takav ukus. Da si vidjela svoju facu, Miley. Pa šta? Nisam ni htjela. Oho. Da, veliko pakovanje čipsa. Jao, ja sam dobio baš malo pakovanje. Jako mi je žao. Pa dobro, barem nešto. To je ipak bolje nego ništa. To je ukusno. Da, ne mogu da se zaustavim. Jel čujete kako hrska? I ukus je ekstra. Šta? Zar sam već sve pojeo? Jao, odlično, na rukvicu imaš, Quentin. Dobro, sad idemo red. Probat ću. Wow, prelepo. Miley ima tako veliko pakovanje. To nije fair. Jede mi se još. Ne, dobila mnogo, a ja malo. Zašto? Ne, Quentin, ne smeš. Šta? Quentin, stani! Vrati mi moj čips. Kako si smeo? Nisam ti dozvolila. Stani. Samo sam hteo da ti pokažem nešto. Eto. Šta je tamo? Video? Zanimljivo. Dečko kaže da sa druge strane pakovanja ima sos. Moram to proveriti. Da, hajde da vidimo. Krećemo. Evo sosa, jesam rekao. A ti si se ljutila. Wow, Quentin, tako si pametan. Posluži se. Hvala puno. Hej, vidi ovo. Kako visoko pakovanje. Zašto je tako teško dohvatiti čips? Okej, stavit ću ga ovako. Tako će biti lakše. Da, to je prelepo. Obožavam čips. Čekajte. Zašto tako brzo nestaje? Izgleda da sa druge strane nema dna. Quentin, Miley? Da li zaista jedu iz mog pakovanja? Ej, šta vam je? To je moja hrana. Ne, nemoj. Gotovi ste? Sad ću vas prebiti. Jao, izgleda da ovog puta nisam ništa dobila. A ja sam dobila burger. Ekstra. Tako sam srećna. Oho! Da, blago meni. Nikad u životu nisam vidio tako velike burgere. Miris je divan. Obožavam ga. Hajde, Quentin, možeš ti to? Da, pogledat ću šta je unutra. Kako teška lepinja. Hajde, Quentin, možeš ti to? Još malo. Šta je to? Kakav užas. Quentin? Pomoć. Je li to bio san? Jeste. Dobro je. Okej, hajde da vidimo šta je unutra. Iako se malo plašim. Pa valjda ništa neobično.
probat ću pljeskavicu. Ukus je super. Ne mogu da verujem da nisam ništa dobila. Provjerit ću to uz pomoć naočara virtualne stvarnosti. A šta je to? Da, mali burger. Videla sam ga. Sad ću ga probati. O, da, ukusno, ali baš malo. Miley, hoćeš da probaš? Neka hvala, imam svoj burger. Usput, vreme je da ga probam. Dodat ću malo kečapa, tako će biti ukusnije. Jo, i meni se jede. Možda ću... Ne, skloni ruke. Ti si već pojela svoj burger. Sad je moj red. Ali prvo ću dodati malo sirnog sosa. Emily, dosadila si me već, eto ti. Više nikad nećeš uzimati tuđu hranu. Eto. Dakle, konačno smo burger i ja ostali sami. O da, niko nam neće smetati. To je neverovatno. Fuj, Quentin! To je tako gadno. Pokvario si mi apetit. Hvala ti. Padam. Ups, nisam namerno. Žao mi je.